dobrodošli u naš novi video. Šta danas pravimo, Sonja? Sladoled! Sladoled! Malopre je Sonja raspakovala kolica za sladoled. Osim kolica, pakovanje je sadržalo takođe i opremu za pravljenje sladoleda, kornete, čašice za sladoled, pribor za jelo, kašičice, nož, lopaticu, sirup sa karamelom, a ovo je takođe za ukrašavanje sladoleda, ali to se ne otvara, nažalost je tako napravljeno da možemo samo da ga gledamo. I zato imamo Skittles! To ćemo da stavljamo, to ćemo da stavljamo u naš sladoled. I cela kutija postavljena. Šta tako pričaš takvim glasom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 6 različitih boja i ne samo boja, već i mirisa. Edesto. A šta je to, ne znam? Ja ne znam. Daj mi da pogledam. Žvaka. Žvaka? Miriše na žvaku. Vidi, stvarno. Liči na žvaku. Ja sam mislila kad sam kupovala, mislila sam da je to višnja. Ovo stvarno miriše na žvaku. A kako sad da pravimo Sonja sladoled od žvake? A? Jel da bude šumsko voće. Hoćeš da nam to bude šumsko voće? Da, može to da nam bude jogurt? Jogurt? Sa prelivom od šumskog voća. Tako ćemo da igramo. Koji još imamo ukuse? Čokolada. Crvena jagoda. Suda banana. A ovo su kupine, Sonja. Žuto. Žuto. Jel miriše, Sonja? Hajde da uzmemo neki deo. Otvaraš jagodu. Ja miriše na jagodu? Da. Mekana je. Divno miriše. Šta je to, Sonja? Vanila. Vanila. Sonja Vanila otvara vanilu. Bela je. Super mirisa. Super miriše. A šta si tako malo? Uzmi malo više. Roze boje je naša žvaka koja će nam biti jogurt od šumskog voća. Baš je meka. Nekako si se skrivila. Sada ne sviđa se Sonji kako miriše žvaka. Šta si sad otvorila? Plave boje nam je sladoled od kupina. Neko voli sladoled od kupina. Ja, na primjer, najviše volim od čokolade. I zato čekam dok Sonja stigne do čokolade. Koje boje je čokolada, Sonja? Brown. Brown boje je čokolada. Vidi koliko imamo sladoleda, može da se zatvori taj poklopac. Jedva se zatvara. Kolica su nam puna sladoleda. Koga, Sonja, čekamo sad? Kupce. Došao nam prvi kupac. Da. Ovako sladak konjić. Čekaj, to je devojčica. A, ili dečak, Sonja? Devojčica. Devojčica. Kaže dobar dan. Dobar dan. Ja hoću od jagode i čokolade. Hoće u kornetu sladoled na dve kugle od jagode i čokolade. Uzmi još žutu, napravi još od banane. Neka bude tri kuglice. Dobar. Ja sad će Sonja da pravi kuglice. A zašto si tako malu kuglicu napravila? Čekaj da vidim. Su tako male kuglice. Jel možete da mi napravite malo veću porciju? Da, možem. Vidi, mislim, to je već prava kugla. Hajde sledeću. Crvenu i još jednu žutu.
banane. Kako izgleda, vrlo ukusno. Drugi kupac je na redu. Šta bi želela Pinkie Pie? Ja hoću iz banane i iz kiwi. Iz kiwi i banane? Iz vinete, kiwi ne. Nemamo kiwi. A šta imate? Od jogurta, od banane. Kupine. Može to. Izvolite. Izvolite. To je za mene. Kako izgleda, kako ste ga lepo ukrasili. Izgleda veoma ukusno, sad ću da probam. Hoćeš ti da joj daš da probam? Celu kuglicu pojela za jedan zalogaj. Veoma ukusno. Ajde, Sonja, sad da napravimo po jedan sladoled za tebe i za mene. Sonja je meni napravila i prelep sladoled i sad ga sama jede. A ja sam Sonja tebi napravila. Vidiš kako si ti tražila čokolada, jagoda, vanila. Hoćeš prvo da nahraniš svoje konjiće? Pišite u komentarima da li i vi volite sladoled i koji sladoled volite najviše. Ti ćeš mene da hraniš. Dobro, ajde. I kažemo onda svima čao. Svima čao.